naravno da je vera u Boga polazište naše, mi kao hrišćani verujemo u Boga. Ali kako sad mi da možemo da kažemo da ne verujemo u sebe, kad Bog prvi veruje u nas? On nas je poslao ovdje zbog svoje velike vere i ljubavi prema nama. I on veruje u nas. Mi verujemo u njega, ali također treba i da verujemo u sebe. Jer ako ne verujemo u sebe, onda nećemo ništa to ispuniti što nam je on dao. Sve te darove koje nam je on dao, mi onda ako nemamo dovoljno vere i u sebe da mi to možemo, mi to onda nećemo ispuniti. Jer sama vera u Boga također od nas traži da pokažemo dela vere. A ne samo sad ja kao verujem, onako figurativno i ja to kao verujem, ali neću prstom da mrdem da ništa uradim. Pa ne može tako. Moramo da radimo, moramo da se trudimo. To je način na koji mi u stvari pokazujemo, način na koji mi projavljujemo našu veru i u Boga i u sebe, da mi to možemo. A kako verujemo u sebe? Tako što kažemo Bog veruje u mene, ja verujem u sebe da će mi on pomoći, ali ja od sebe moram da uradim onoliko koliko mogu, da se maksimalno potrudim. I kao što veliki Njegoš kaže, pregaocu Bog daje mahove. Tako isto i nam. U svemu što radimo. Mi treba da se potrudimo. A ne da očekujemo da će to neko da uradi umjesto nas. Onda mi nismo odgovorni ljudi. Mi smo znači onda oni koji nisu sposobni. A Gospod nam je dao neverovatne sposobnosti, neverovatne darove, neverovatne talente koje treba da umnožavamo. Tako što ćemo da radimo na njim, kroz rad na sebi, kroz učenje, kroz usavršavanje, mi umnožavamo sve te talente, sve te darove koje nam je Bog dao i oni sve više rastu u nama. I mi se na taj način preobražavamo. Mi na taj način svoju ličnost, naravno blagodaću Božjom, ali i uz naš trud i uz naš napor, mi našu ličnost obožujemo.